Dobrodošli, dobri moji ljudi na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim čitanjem za sve vas. Bez obzira na to što su ova čitanja podeljena po grupama, neće uvek rezonovati sa svima, budući da su generalna, pa ukoliko želite odgovore na vaša lična pitanja, ukoliko želite detaljnije analize, možete da naručite lično tarot tumačenje kod mene tako što ćete mi pisati na Viber, Whatsapp, broj telefona se nalazi na ekranu, a u opisu ovog videa, dakle ispod ovog videa imate link do moje Ko-fi stranice putem koje možete direktno da naručite svoje čitanje online. Kada odete na taj link vidjet ćete celokupnu ponudu tarot čitanja i cene. Današnja tema odnosi se na vaše misli, želje, vizualizacije, aspiracije, dakle vidjet ćemo u kakvim ste to mislima i šta se realizuje od tih vaših želja i na koji način. 3 grupe karata, 3 kristala. Za grupu broj 1 izabrala sam Aura kvarc, odnosno ovo je Angelit zapravo, Angela Aura kvarc. Onda ovdje imamo Cobalt, odnosno Blue Aura kvarc. I ovo je Pink Aura kvarc. Dakle, grupa broj 1, grupa broj 2 i grupa broj 3. Opredelite se intuitivno, pa krećemo sa čitanjem karata. Pozdrav za grupu broj 1. Hajde da vidimo želje, misli, aspiracije, vizualizacije, ljubav, oproštaj, reconciliation. Pa mislim da grupa broj 1 razmišlja pre svega u nekom balansu. Ovo je karta isceljenja, ali i mira u odnosima. Ovo je harmonija u postojećem ljubavnom odnosu, kao da želite da se možda smire strasti, kao da želite da se pomirite sa nekim. Ako ste u svađi ili prekidu kontakta ili ste raskinuli sa svojom osobom, vidim da razmišljate o nekome intenzivno, možda razmišljate o prijatelju, možda razmišljate o bliskoj osobi sa kojom ste izgubili kontakt, ovdje imamo jednu telepatiju, možda razmišljate o sudbinskoj ljubavi, možda želite da pronađete pravu osobu konačno u svom životu koja će vam doneti mir, ljubav, pravu emociju i emocionalnu stabilnost. Ili razmišljate o trenutnom odnosu u kome se nalazite, želite da se on poboljša, želite da unapredite taj odnos, želite da ljubav bude uzvraćena, želite reciprocitet, a sa druge strane ovdje želite i reciprocitet u poslovnom nekom odnosu. Možda želite razmišljati o nekoj finoj saradnji. Ovdje imamo i u grupi broj 1 imamo umetnike koji možda razmišljaju o nekom svom kreativnom projektu, možda želite da to pokrenete, možda vam je potreban poslovni partner u tom smislu, razmišljate o nekome ko bi trebalo da vam odgovori na poruku, e-mail, ili razmišljate o tom odgovoru i nadate se nekom pozitivnom odgovoru, lepoj saradnji. To su sve moguće poruke za grupu broj 1. Da vidimo kako ide, odnosno, ajde da vidimo još poruka na temu vaših misli, želja. Da, razmišljate o razgovoru, razmišljate o poruci, razmišljate bilo da je to ljubavna poruka, bilo da je to, znači ovo je komunikacija, ovo je dogovor, rekla sam postoji neka telepatska konekcija, mislim da osoba na koju mislite razmišlja o vama, mislim da mislite da misli o vama. Da. Želite brak, želite da ozvaničite odnos u kome se trenutno nalazite, ali želite i da, kažem, tu svoju neku kreativnu zamisao, bez obzira na to čime se bavite, vidim da želite nešto da implementirate, vidim da želite da vas neko shvati ozbiljno, želite da to možda i zaštitite, možda je to neki vaš patent, pa razmišljate i o načinima kako da to
uradite, ali i kako da nešto pokrenete kao posao, kako da svoju ljubav, svoju strast ovde i materializujete, mislim strast prema nečemu što volite da radite, i razmišljate, ne znam, o tome da se taj vaš rad i trud i taj projekat negde prepozna, da se poštuje, ceni to što radite, da zauzmete negde neku visoku poziciju, da budete prepoznati u tim krugovima. Da, o svemu tome razmišlja grupa broj 1. Kao što sam rekla na početku, razmišljate o ozvaničenju odnosa, razmišljate o nekoj poruci, pismu. Eto, mislim da o pomirenju sa nekim ili želite razgovor jedan iskreno otvoren. Možda se pitate šta druga strana misli o vama, kako vas vidi, kako vas doživljava. Rekla bih da su ovo jako pozitivne karte, da nagoveštavaju veliko poštovanje, to neko prepoznavanje onoga što radite, ali i emociju, ukoliko je reč o ljubavnom odnosu. Dakle, iskrenu emociju. Pa, poruka, razgovor. Nadate se ovome, ovo prizivate svojim mislima. Razmišljate i o konkurenciji. Možda imate neku konkurenciju u ljubavi i u poslu. Razmišljate o tom, razmišljate kako je to malo onako, kako je ozbiljnija konkurencija u tom poslu, ili imate neku konkurenciju u ljubavi pa se malo pribojavate. Ali razmišljate o tom uspehu, razmišljate o tome kako ćete prevazići konkurenciju, pobediti konkurenciju, o kakvoj god je konkurenciji reč, razmišljate da ćete dobiti to nešto napismeno što vam omogućava da realizujete, kažem, te svoje zamisli, taj svoj projekat. To je neko važno pismo, dokument, odgovor. I možda razmišljate da ne znam, da postanete poznati po tome što radite i da tu doživite veliki uspeh, ili razmišljate, kažem, o tome da osvojite nekoga ili da neko postane privržen, da se neko zbliži sa vama na dubljem nivou, da se povežete emotivno sa nekim na dubljem tom nivou, da pređete na sledeći nivo odnosa i da vidimo kako se to sve realizuje. Ili pomirenje sa nekim, znači želite još jedan razgovor da obavite sa nekim. Da raščistite situaciju, želite pomirenje. Možda je neko iz grupe broj 1 bio pred razvodom, možda ste bili pred otkazom i kao da se nadate da će se to sve nekako regulisati, da će se uskladiti, da će doći do nekog kompromisa. Bez truda nema ovde pomaka. Da, potrebno je da se potrudite. Dakle, potrebno je da se potrudite, da date svoj maksimum, da date sve od sebe u ovoj nekoj situaciji kako biste realizovali to što želite. Možda ste malo zaneseni nekim svojim idejama, možda ste izuzetno kreativna osoba, ali ovde je potrebna praktična primjena, praktičan pristup, dakle da nešto konkretno vi uradite, da se ne plašite toliko možda konkurencije ili tog nekog odgovora unapred. Jednostavno potrebno je da se zaista potrudite kako biste bili prvi u nečemu, kako biste došli do željene pozicije, kako biste došli do željene saradnje. Možda je potrebno da vi prvi pošaljete poruku nekome, da inicirate ovde nešto ili da date neki signal, jasan znak nekome šta želite od tog odnosa.
Ovdje ima nekog konflikta, dakle postoji konflikt u tom nekom poslovnom odnosu, ljubavnom odnosu, ali su potrebni kompromisi. Ili postoji neki konflikt unutar vas kada je reč o poslu, o ovom projektu. Kažem, šta god da vas negde sputava i šta god da postoji kao neka mentalna barikada kod vas, prepreka, to je potrebno da prevaziđete. Dakle, da li je u pitanju strah ili vaš ponos ili ta neka trema, eto malo nesigurnost, potrebno je da možda nađete i nekog ko posreduje između vas i nekoga, ali je potrebna vaša inicijativa, vaša hrabrost u određenom trenutku. I naročito kad stigne i ova neka poruka, da ne budete nekako pasivni, nego da se aktivirate, da od momenta kada primite tu poruku delujete, a ne da ostavljate to za neki drugi, treći put, da ne čeka, to ne bi trebalo da čeka, trebalo bi odmah nekako da odreagujete ili da odgovorite na tu poruku. Nema kalkulacija, nema odlaganja, potrebno je da odreagujete brzo i tako ćete realizovati ono što želite. Ja vidim i moguće brze promene, brz napredak i vidim da nemate straha. Vidim da ćete manifestovati to što želite. Ali kažem, potrebno da se tu vi aktivirate. Da budete ažurni. Wow. Možda se malo ustručavate, možda komunikacija sa nekim podrazumeva, ne znam, neki određen protokol, možda sledi razgovor sa osobom koja je na nekom položaju koju ste vi stavili na pijedestal, bilo da je reč o ljubavnom odnosu ili o nekom poslovnom vašem projektu, tako da vidim neki ustupak, ali ovo je potpuna neka ravnoteža. Dakle, ta osoba, ta druga strana vas vidi jednako, dakle, doživljava vas na taj način i poštuje vas i ceni i voli i mislim da imate pozitivan feedback. Ne da mislim, nego da će biti pozitivnog feedbacka, jer ovdje imamo tu neku idealnu razmenu i energetsku i kako god hoćete. Vidim da ste sličnog senzibiliteta, da se potpuno razumete, ovdje imamo jednu kompatibilnost. Tako da što god je bio ovdje problem ili u vama ili ne znam u tom ljubavnom odnosu, to se prevazilazi, ali zahvaljujući vašoj ažurnosti, vašoj možda inicijativi, vašoj odluci možda i da prihvatite nekoga nazad i da prihvatite nečije izvinjenje, da pređete preko nečega konačno da biste se uskladili, da biste uspostavili sad jedan novi nivo odnosa. I u poslu isto tako, potrebno je možda da pređete preko nečega što vas je u nekom trenutku sputalo, možda na neki način uvredilo, demotivisalo, jer imate mnogo potencijala i sad sa ovom promenom i sa ovim što imate konkretno na raspolaganju možete mnogo. Možete zaista da manifestujete ono o čemu sanjate dugo i to će vas odvesti ka nekom ozbiljnom uspehu kasnije. Da li je to poslovni uspeh, da li je to jako uspešna veza, ljubavna, to je ozbiljan progres i vidim da sa nekim savršeno sarađujete i da ćete imati mnogo uspeha od te saradnje. Grupa broj 1, ovo je bilo čitanje za vas i ja vam želim mnogo sreće. Pozdrav za grupu broj 2, hajde da vidimo. Grupa broj 2, kakve su vaše misli, želje, vizualizacije, aspiracije, planovi, a kakva će biti realizacija prema porukama karata, da vidimo. Preporod, transformacija, kraj. Grupa 2.
Ili razmišljate o prevazilaženju nekog straha. Možda ste stalno u nekom strahu od prekida, veze, saradnje, od otkaza. Vidim da ste u nekom strahu. Razmišljate o tome pre svega da prevaziđete taj strah, da ojačate. Drugo, možda razmišljate zaista da prekinete nešto što je dotrajalo, da se oslobodite nečega što vas vuče unazad. Možda su to neka vaša uverenja, možda su to neki vaši načini rada, komunikacije u vezi. Možda razmišljate o tome da promenite kod sebe nešto što će unaprediti odnos ili posao. Potrebno je možda da se nekako primirite emocionalno, da neutrališete svoje emocije, možda to neko impulsivno ponašanje u određenim trenucima kada ste u strahu, kada ste povređeni. Vidim da o tome razmišljate i da uglavnom želja vam je da se prekine nekakav ciklus, želja vam je da se potpuno nekako vi transformišete, da promenite svoju percepciju, da promenite svoju realnost, da krenete iz početka, ali preporođeni, pročišćeni. Dakle, ovo je i trenutak katarze. Želite da budete nekako preduzimljiviji, želite da budete produktivniji, prodorniji. Mislim da hrabrite sami sebe, ali ovde razmišljate i o materijalnom obilju. Dakle, vidim da razmišljate o tome kako da se obogatite, kako da unapredite svoje finansije, kako da unapredite svoj posao. Vidim da ste u tome, jer osmica jeste i negde, da kažem, materijalni broj, ali to je broj koji donosi mogućnost ekspanzije samo ukoliko prevaziđete nekakve strahove. I to je karmički broj, dakle, nikako ne biste smeli da radite nešto pogrešno, da hvatate neke prečice, jer onda karma radi, odmah imate tu neku, da kažem, kaznu, odmah imate tu neku bolnu lekciju. Tako da, grupa 2, o čemu god da razmišljate u ovom trenutku, o prevazilaženju tih strahova, o napretku u poslu, o promeni na bankovnom računu, potrebno je da budete iskreni prema sebi, dobro, prema drugima, naravno to se podrazumeva, ali nekada sebe umemo da zavaravamo nečim. Dakle, to je potrebno je da progledate, potrebno je da priznate sebi ono što zaista jeste i da to prihvatite kao neku realnost i da delujete iz te realnosti. Da, dakle, ne zavaravate sebe na neki način, šta god da je u pitanju. I kažem, možda razmišljate o tome kako da stavite tačku na nešto, kako da presečete nešto što je za vas toksično, kako jednostavno da prekinete taj ciklus ponavljanja, to začarano kolo, kako da izađete iz toga i kako da se potpuno nekako preporodite i transformišete svoju realnost, svoj život. Hajde da vidimo kako to, odnosno da vidimo šta još. Šta je još grupa 2? Da, na ovoj karti piše transition, dakle tranzicija. Možda želite da se negde premestite, preselite, možda želite da promenite okruženje. Možda razmišljate o tome konstantno i takvu poruku imamo za grupu 2. Dakle, da uđete u neki mirni period, da izađete iz stresa, iz nekih konfliktnih situacija, prosto da nađete neki svoj unutrašnji mir i da budete produktivni. Potrebno je, što mi je sad palo na pamet, grupa 2, potrebno je da budete autentični, dakle da budete to što jeste, da ne pokušavate da budete nešto drugo, kako da kažem, da biste se nekome dopali, da bi vas neko prihvatio negde, da biste negde funkcionisali u nekom poslovnom okruženju ili u društvu. Jednostavno potrebno je da budete svoji i da se ne plašite toga, da se nekako ne povlačite, da se ne sakrivate. Vidim da je ovde da je za grupu 2 važno ohrabrenje. Da, razmišljate o izlazu. Ovo je izlaz iz neke situacije. Možda prolazite kroz tešku situaciju trenutno ili se tako osjećate.
kao da nemate izlaza, kao da su vam ruke vezane, kao da ni na što ne možete da utičete, ali razmišljate konstantno i o tom nekom izlazu, tom nekom spasu za vas, tom nekom svetlu na kraju tunela. Ovdje imamo te leptire, to svakako simbolizuje transformaciju, životnu transformaciju. Razmišljate i vi o nekoj poruci, o nekom dokumentu koji vam nedostaje možda, možda čekate to. Čekate na nešto i to može da vam baš transformiše život, taj odgovor koji čeka, taj poziv telefonski, tu važnu poruku, taj važan e-mail, taj papir i dokument koji otvarate, možda nešto baš u koverti stigne, zapečaćeno, sa nekim potpisom. Wow. Dve karte su se do sada ponovile iz grupe broj 1, tako da ako ste se dvoumili između ove grupe broj 1, poslušajte i grupu broj 1, možda nađete više odgovora za vas. Wow. Eto, razmišljate, a ovdje imamo i neku presudu, možda razmišljate o nekom ishodu, možda o nekoj proceduri, možda čekate nešto zvanično i formalno, ali to vas sve frustrira. Drugo, vidim da želite da vratite svoj ugled, znači želite sebi da vratite svoj ugled, kao da ste pristali na neke kompromise koji su vas potpuno nekako srozali. Dakle, to vi tako doživljavate i osjećate se loše, osjećate da niste više svoj, da niste više u svom nekom elementu, da ste sebe možda podcijenili, da ste sebe slabo ovde poštovali u nekim trenucima i želite da vratite integritet, znači želite da se vratite sebi i o tome razmišljate. Razmišljate možda i o nekoj, pa kažem, o tom progresu, razmišljate o novcu, razmišljate o finansijskom progresu, razmišljate o toj ekspanziji, razmišljate, ne znam, možda o tome kako ćete kupiti nešto sebi, kako ćete sebe obezbediti, kako ćete ući u neko visoko društvo, čak i to, u neke visoke krugove, na neku visoku poziciju. Vidim da su vam ozbiljne aspiracije, s druge strane teška situacija, pokušavate tu da pronađete balans, ali vi ste svesni da možete to, vi osjećate taj potencijal i grupa 2 ima potencijal za to. Možda ste baš u ličnom broju 8, možda je to vaš broj ili je to put broj puta vaše sudbine, možda ste osmica i ako jeste osmica, znači imajte samo na umu da sve što radite u životu radite pošteno i iskreno, kako prema drugima, tako i prema sebi i nećete imati brige. Jer to je instant karma, znači sve što uradite ima odgovor, univerzum ima odgovor za to i šalje vam automatski. Dakle, ne čeka 10-100 godina da se nešto desi ili da se desi, ne znam, nekom drugom vašem. Znači vama lično. I mislim da grupa 2, ukoliko ste do sada sve tako, da kažem, radili, ukoliko je to sve bilo, mislim, ne možemo svi da budemo, kako da kažem, po PS-u, mislim da nikad ne pogreše, prosto postoje usponi i padovi u životu, ali baš zato što osmica ima taj potencijal, prosto, što se kaže, Bogom dani, to imate od univerzuma, to imate svojim rođenjem, imate taj blagoslov, imate taj neki poseban dar. Zato je univerzum i strožiji, zato su zadaci teži, izazovi su teži. Mislim da se nalazite u nekoj izazovnoj fazi i da je sad trenutak da pokažete koliko možete da izdržite, koliko možete da ostanete dosledni sebi. Kažem, ne smijete da pristajete ni na kakve kompromise, ni u vezama koje vas iscrpljuju, niti da ostajete na poslu koji vas, kako da kažem, koji guši vašu autentičnost. Ne smijete da dozvoljavate da se neko prema vama ponaša nekorektno. Ne mislim da sad treba da reagujete nekako ratoborno i da jednostavno potrebno je tu da pronađete balans i pravi odgovor na takve situacije i u takvim situacijama. Dakle, da pomognete sebi, da to prevaziđete, izbegnete ili na neki način neutrališete, a da ne učinite ništa, kako da kažem, vi pogrešno. I
I to je put ka realizaciji onoga što želite i ka nekom višem, nekoj višoj poziciji i ka tom finansijskom, potpunoj finansijskoj transformaciji. A mislim da grupa 2 ima ozbiljno potencijal za to i mislim da sad prolazite kroz tu neku katarzu. Da ste baš blizu svog cilja. Pomešale su mi se karte iz prve grupe, tako da definitivno mislim da možda pogledate i grupu broj 1. Evo ga balans. Idemo način na koji se to kod vas realizuje. Potrebno da pređete preko nekog bola, preko nekog velikog razočaranja. Vidim da to nosite u sebi, možda nosite želju za osvetom. Ne mislim da ste spremni da nešto uradite, da nešto slično uradite ako se neko povredio, nego jednostavno razmišljate o tome i to vas izjeda i to vas blokira. Konstantno čeprkate po nekim ranama i čak i ako su se desile odavno te situacije, da je potrebno da budete hrabri, da budete... Evo ga izvinjenje. Znači vi ćete postići to da... Čak mislim da... Ne da stiže izvinjenje, nego jednostavno ovdje je potrebno da se okrenete ka budućnosti, da ne gledate u to što je uništeno već i to što ne možete da vratite i da ne gledate, da se ne osvrćete za nekim bolom i razočaranjem. Jer vas to konstantno vraća u to stanje straha, bola, patnje i blokira vas. Dakle, potrebno je da nađete mir u sebi, da nađete taj balans i da iz tog balansa delujete. Da volite sebe. Da, u pravom smislu te reći, da slušate svoj organizam, da volite sebe, da štedite sebe, da se ne nervirate i da budete puni samopouzdanja. Jer neko je možda uticao na vaše samopouzdanje i mislim da je potrebno da vratite samopouzdanje, da se podsjetite na to ko ste i šta možete, a kažem imate ogroman potencijal. I vidim da će to što radite i to što želite, da će to biti prepoznato. Znači pravi ljudi će prepoznati to i nagraditi to što ste vi takvi kakvi jeste. Stiže novac, grupa broj 2, vi ćete ovo manifestovati, ali kažem šta je potrebno da uradite. Kakav pristup, kakva promjena u vama je potrebna da se desi i realizovat ćete to. Vi ste kao dete čisti, neiskvareni, tako i razmišljate i verujete ljudima i zato ste skloni tom povređivanju, zato što ste dostupni na taj način, potpuno emocionalno otvoreni i ne treba da prestanete da budete to što jeste, samo da malo promenite način komunikacije i da sebi obezbedite neku zaštitu od tih energija i da ne dozvolite da bilo ko utiče na vaše samopouzdanje. Taj potencijal vaš dolazi do izražaja i mislim da će se vaše muke isplatiti. Ovo su srećne neke okolnosti, srećne vesti, vas će univerzum nagraditi, to je ta karma, to je odgovor karme za ono sve ono dobro što ste uradili. Vidim da ste puni empatije, puni razumevanja za druge i da su vas mnogi uzeli zdravo za gotovo.
da su vas iskoristili na neki način, zato sledi vaš uspeh. Vaš uspeh će biti ogroman. Mislim, to će se čuti, to će među vašim krugovima, za to će se znati i ta vaša transformacija, životna transformacija. Promjena sredine je moguća, ako je to ono što želite, ključ za nešto vaše, za nešto što ćete vi imati, vidim da ćete investirati u nešto, taj novac dolazi i ovo je veći novac za neki. Za neki iz grupe 2, da, veći novac na raspolaganju. Vidim da stižu neke vesti za 2 dana, 20 dana, 2 nedelje. Vidim da imate neki razgovor i to je ključan razgovor i to menja potpuno ovde vašu situaciju, to je izlaz. To je izlaz, to je rešenje. To donosi novac, to donosi promene, to vam otvara velika neka vrata. Imate izbora, imate mogućnosti i konačno se oslobađate tog osjećaja tuge, razočaranja, bola, patnje, šta god, straha pre svega. I osjećaja da niste dovoljno nešto, šta god. Vi ćete se obogatiti. Ali pazite, vi ćete naći sreću i u ljubavi i u poslu. Dakle, oslobađate se straha, postajete tako samouvereni i nezaustavljivi. Od ovog trenutka, ovo je trenutak metamorfoze kod vas. Znači, taj odgovor koji imate neki ugovor koji ćete potpisati, imate fantastične vesti. Rekla sam, za 2 dana, 2 nedelje, 20 dana stižu vesti, to je možda i neki razgovor koji ćete obaviti sa nekim, nekakav, da kažem, neka poruka koju dobijate ili kažem razgovor koji obavljate transformiše ovde vašu situaciju, vaš život i mislim da ulazite u period ozbiljnog blagostanja. Finansijski, poslovno, emotivno, to je ogromno blagostanje, ovo je vaš uspeh. Mislim da ćete uživati u tom nekom vašem uspehu. Potpuna transformacija. A osmice su takve, znači kad je problem, onda je jak problem, onda je baš težak problem, teška neka situacija, traumatična, a kada se taj problem reši ili kada se desi nešto pozitivno, onda je to nešto krupno i značajno, nešto nesvakidašnje. Po tome su osmice jedinstvene, nekako specifičan je broj zaista. I ulazite u nov jedan životni ciklus. Mislim da izlazite iz tog karmičkog ciklusa. Mislim da ste otplatili sve što je trebalo da otplatite karmički, a sada slede nagrade. I vi ćete imati ovde ozbiljnog uspeha. Mislim da vam se otključavaju ta vrata novca. Da, vi ćete nekako, isplatit će vam se te muke. Možda imate razgovor sa muškom osobom, da, ovo je alijans, ovo je savršena neka osoba za vas. Pojavljuje se. Možda prekidate vezu koja vas frustrira, idete dalje, ali vi donosite odluku. Pre nego što uđete u neki drugi odnos, pre nego što, znači nema tu kalkulacije, jednostavno vi ste odlučili, sami sa sobom ste u miru, u vezi sa tom odlukom i to je to. Potrebno je da donesete odluku hrabro i da nešto, kažem, presečete. I možda će i ova poruka ili taj razgovor biti vetar u leđa. Tako da, grupa broj 2, ozbiljna životna transformacija za vas. Samo hrabro, razmišljajte pozitivno i uspeh je zagarantovan. Realizovat ćete ove vaše vizije i ja vam želim mnogo sreće. Grupa broj 2. Pozdrav za grupu broj 3. Hajde da vidimo. Grupa broj 3. Šta su vaše želje, nadanja, vizije, aspiracije, učenje? Informacija, učenje, tajne. Možda je konkretno i bukvalno želja za grupu broj 3 da nastavi školovanje ili da se negde stručno usavršava, možda želite da idete na neku obuku, da steknete neko više zvanje ili da naučite nešto novo, možda osjećate to vam je želja, to vam je možda da se upoznate sa nekom novom kulturom, načinom, ne znam, novim poslovanja, da upoznate nove tehnologije, da
da unapredite možda svoje poslovanje preko ovih novih, da kažem, medija, društvenih mreža i možda želite da nekoga bolje upoznate, možda ste nekoga skoro upoznali, želite više da saznate o toj osobi. Takođe vidim da želite, konkretne informacije po pitanju neke vaše realizacije. U tome ste. Vidim da ste u idejama, vidim da ste u projektima, vidim da ste pred nekim novim poglavljem životnim i upoznajete se sa tim novim. Možda nova sredina, možda nova oblast studiranja, možda nova oblast poslovanja i kao da želite da proniknete u suštinu. To je ključno za grupu broj 3. Želite da steknete možda i neku licencu kako biste napredovali u poslu. Hajde da vidimo još poruka za vas. Možda ste u potrazi za poslom, želite da pronađete idealan posao, želite da se zaposlite, želite da primenite svoje znanje ili želite da se zaposlite tamo gde možete da primenite svoje znanje i da se zaposlite možda u svojoj oblasti, možda radite nešto drugo trenutno, ali vidim da istražujete, vidim da se raspitujete. Wow. Da, grupa 3 najvjerojatno u potrazi za poslom. Sve grupe su dobile ovu poruku. Dakle, nešto zvanično i formalno. Možda razmišljate o tome da steknete, kažem, neko zvanje, to sam već rekla, diplomu, da završite studiranje, da dobijete diplomu ili da nastavite studije, da nastavite školovanje. Razmišljate i o nekoj srećnoj okolnosti, kao da želite da strefi neka sreća, neka lutrija, nešto iznenada, prosto i tome se nadate, to su vaša nadanja, jer sada ste nekako u ovoj fazi kao da ili ste nezaposleni ili ste nezadovoljni na trenutnoj poziciji, trenutnim primanjima, ništa vas to ne zadovoljava baš, ali ipak, da kažem, radite negdje, tu ste, da kažem, prilagodljivi ste, međutim, težite nečemu, možda nekom izazovu, možda želite da postanete mentor, profesor, pa sad u tom smeru se edukujete ili želite da dobijete zvanično možda stalno zaposlenje, možda ste negde privremeno ili na nekom bezveznom ugovoru, prosto kao da vam je sve neizvesno, želite da se nešto konkretizuje, želite da radite na sebi u svakom slučaju. O tome možda razmišljate o potpunoj promeni, kao što sam rekla, oblasti studiranja ili poslovanja i sad učite, pripremate se. Mislim, to je put. Zašto mislim da ćete naći neku pravu osobu koja će vam dati smernice, raspitujete se, ovdje imamo i mogućnost neke važne preporuke, dakle od osobe koja vam je možda nadređena, od osobe koja vam je mentor, profesor, vidim da imate možda preporuku fakulteta, možda razmišljate i o nekoj stipendiji, možda razmišljate i o nekom kreditu, poslovnom kreditu, ali želite da se upoznate sa svim propisima, sa svim mogućnostima, kako se to realizuje kod vas. Da, želite možda ste u nekom procesu, recimo raspodele imovine ili želite da se upoznate ovde, želite da znate vaša prava, želite da znate i neku, da se upoznate sa svim pravilima ovde možda i poslovanja ili da se upoznate sa svim činjenicama. Wow.
Grupa 3 kao da mora nešto novo da savlada. Možda morate da se upoznate sa svim činjenicama. Možda ako želite da napredujete, ako želite pomak u svom životu, ako želite da dođete do neke istine, ako želite da dođete do nekih informacija, potrebno je da se raspitate, potrebno je da potražite nečiju podršku, možda finansijsku, možda da se posavetujete sa nekim, to je potrebno. Možda da dobijete neku pravnu zaštitu ili nešto, neko legalno, da kažem, odobrenje, neki dokument važan, da, kako biste se ovdje, da, vidim da se grupa 3 stabilizuje, da polako ulazite u jedan stabilan period što se tiče posla, što se tiče novca. Drugo, vidim da ako je ovo borba za nasljedstvo, ako je ovo borba za nešto što mislite da vam po pravu pripada, ali opet kao neka druga strana to ne misli, mislim da je potrebno se upoznate sa svim, da kažem, činjenicama, sa svim pravilima i da se držite možda i zakona ili jednostavno nekakvih propisa, da ono što se kaže popunite sve sve što je potrebno, da to ispunite, da ispunite uslove. I dolazite do onoga što želite. Eto, do stabilne pozicije, do poslovne pozicije. Možda je potrebno da se usavršite u nečemu, možda je potrebno da steknete neku diplomu, možda je potrebno da steknete neki sertifikat da biste došli na tu željenu poziciju. Ali vidim da je važna ovdje i neka preporuka. Tako se to realizuje. Vi imate ovdje i preporuku. Rekla sam, možda dobijete stipendiju, možda vam se odobri i neki kredit. Oslobađanje od dugova, od tih dugova i kao da se oslobađate možda i nekog straha da nešto promenite, da krenete tim novim putem, da promenite nešto u svom poslovanju, da unapredite poslovanje, da primenite nešto novo, nešto što do sada niste. I brzo ćete se vi prilagoditi. To vidim velike tu blagoslove i pozitivne neke momente koje ćete iskoristiti za ovaj napredak, jer vama stoji siguran napredak i polako, ali sigurno dolazite do cilja, ali vidim jedan pravilan put, vidim jedan miran tempo, vidim da nema drastičnih ovdje uspona i padova, možda se sada osjećate loše na tom mjestu na kojem se nalazite, niste zadovoljni, kao što sam rekla, platom, niste zadovoljni odnosom prema vama, niste zadovoljni možda nekom situacijom kako se odvija sada možda i u nekom postupku, oko neke raspodele, prosto osjećam da niste... mislite možda da neko nije fair i korektan, ali vi baratate nekim činjenicama. Vi ovdje poznajete materiju, upoznajete se suštinski sa tim i jednostavno činjenice su tu. Mislim, istina je na kraju krajeva na vašoj strani, vas prati i sreća dodatno, znači imate neki trenutak koji ćete, odnosno neku situaciju koju ćete dodatno ovdje iskoristiti da finiširate ovaj postupak ili šta god da je potrebno. Ali od momenta kada to steknete, vidim da ćete dobiti tu diplomu, da ćete dobiti taj sertifikat, da ćete dobiti taj papir i to vam garantuje neku dugoročnu stabilnost. Mislim, ovo sad možete da planirate dugoročno. Možda razmišljate o podizanju kredita za kupovinu neke nekretnine, znači za neku važnu životnu promjenu i upoznajete se sa svim detaljima. Dakle, ne propuštate ono sitna slova, nešto između redova, ništa vam to ne promiče. Možda je problem neki, ako osjećate neku blokadu na poslu ili ne znam, na tom vašem putu, možda je potrebno da se upoznate sa nekom činjenicom, možda je potrebna još neka informacija, možda je potrebno da, kažem, pitate nekog za instrukcije ili čak da potražite finansijsku podršku za to što želite da realizujete. A vrlo je važno i da primenite to, znači da prihvatite savjet baš tako kako neko. Koliko god sad to vama značilo neku promjenu plana, jer imamo ovdje prilagođavanje, ali to prilagođavanje je sve u korist te vaše novog poglavlja.
i dugoročne stabilnosti. Mislim da se u mnogome oslanjate i na svoju intuiciju. Imate neku brigu, neku situaciju koja vas a brine vas samo zato što ne znate, zato što vam nisu dostupne trenutno neke informacije, ali kad saznate ono što je potrebno, bit će vam sve olakšano. Vidim da nestaje neka briga, vidim da se oslobađate brige. Da. Brz pomak. Nekog straha se i vi oslobađate. Kao da uklanjate neki uzrok. Ali naći ćete uzrok. Vidim da pronalazite uzrok vašem problemu. Što god da je uzrok vaše stagnacije ili trenutnoj situaciji, i ako ste nezaposleni, vidim da pronalazite uzrok. Vidim da idete na neki put. Možda ćete ići na kraći put ili duži put, ali vidim da vam on znači. Možda se susrećete sa nekim. Ili ćete, ne znam, raditi posao koji podrazumeva često putovanja ili rad u nekom drugom gradu, drugoj sredini. Također ovo može da bude neko poznanstvo na daljinu. Dakle, vidim da je to moguće, možda razmišljate o tome da se usudite da započnete tu vezu ako održavate neki kontakt na daljinu. Ako ste u vezi, ako ste u nekom turbulentnom braku ili odnosu, vidim da se pronalazi neki kompromis i kao da se nalazite na pola puta, jer vidim da je ljubav jaka, emocija jaka. Na kraju krajeva ovdje vidim da dete igra jednu jako važnu ulogu u vašem životu. Možda vas, ne znam, možda će vas dete nekako približiti ili kao da se fokusirate kao da je dete prioritet, mislim ne kao, nego jeste i to što se dešava u životu vašeg deteta, možda studije, možda vidim da tu usmeravate fokus i da ste tako nekako oboje angažovani i samim tim se popravlja vaš odnos. Da, sve vodi ka nekom miru, ka nekoj stabilizaciji, ka nekoj mirnoj luci. Možda ste u potrazi za novim mestom stanovanja, kao da možda tragate za nekom nekretninom ili ne znam, za nekom novom sredinom, za novim poslom. Naći ćete to što vam odgovara. Ali, kažem, ako se usudite da primenite nešto, neočekivano, ovdje će vam stići svakako neka podrška, koja će unaprediti vašu finansijsku situaciju. Mislim, i iznenadna poslovna ponuda, koja je za vas fantastična. Ovdje imate dobit. Drugo, dobit ćete i tu nešto na sudu, dobit ćete nešto zvanično i napismeno. Ta diploma, ovo je oporavak. Mislim, ako se sad osjećate loše, ako ste u depresiji, ako ste potpuno klonuli nekako duhom, vidim da se vraćate u pravu formu i vi imate pismo, duplo, pleasant i promjena. Dete na putu, možda su ovo iznenadne srećne okolnosti, možda se nešto lepo dešava sa vašim detetom ili vesti vezane za decu, za potomstvo, nešto lepo, neki blagoslov dolazi. I to naravno pozitivno utiče na vas lično i daje vam jaču motivaciju, ali svakako vidim da izlazite iz neke krize, ne znam, onako kako se osjećate sad psihofizički, niste baš u nekom najboljem stanju, ali vidim da ste mentalno jaki i da tražite rješenje i da ćete naći rješenje. Znači, potrebno je da postavite neka pitanja, potrebno je da se bacite na research, neko istraživanje i naćete ili pravu osobu ili pravi posao. Ja vidim da i pravda, mislim tu, da će pravda biti zadovoljena, da dobijete nešto i napismeno i neku formalnu, neku zvaničnu odluku, tako da više nećete biti u nekim dugovima, tako da više nećete biti, ne znam, primorani da radite posao koji vam ne odgovara i da nešto trpite, da nešto čekate. Jednostavno vidim da se to menja kod vas i, kao što sam rekla, dugoročna stabilnost, ozbiljan pomak, imate sigurno jednu bazu finansijsku i moći ćete dugoročno da planirate vaš život. A tu imamo i neku mušku osobu stariju, znači ovo je zreo muškarac, možda osoba od ugleda, možda osoba sa kontaktima, možda osoba, kažem, možda je to neko ko je profesor, neko ko zna, neko ko će vas uputiti na pravu adresu, neko ko će vam dati pravu informaciju i savjet. I ja vam želim mnogo sreće, grupa broj 3, ovo je bilo čitanje za vas.